Osma po redu umetnička kolonija i Ja volim Novu Pazovu održana je u okviru manifestacije Dani doseljenika sa ciljem da se okupe svi koji su je naselili, koji su dolazili i odlazili i stvarali u Novoj Pazovi, koji se osjećaju kao deo zajednice. Svaki put je kolonija sve posećenija, a ove godine je učešće uzelo čak 42 umetnika iz Nove i Stare Pazove, Banovaca, Golubinaca, Vojke, Šapca, Inđije, Rume, Beograda i Novog Sada. Ima neke zakonitosti koje moraju da se u proceduri ispoštuju u ikonopisu. Tako da je s te strane velika okupacija u smislu da mnogo morate da se posvetite radu, a kao i svaki posao, ako nema ljubavi, onda ne može da ispadne kako treba. Za amatere je značajno da sarađuju sa drugima kako bi dalje učili i usavršavali se, a za nas profesionalne umetnike je lepo da se vratimo opet u kontakt sa amaterima, zato što nas to vrati nas korenima zapravo. Znate, kad imate nešto što volite, a onda nešto što najviše volite. E, ovo je ono što najviše, ovo nekako mezimče jedno, eto, ne mogu drugačije da objasnim. Prosto je sklop svih ljudi ovde i mesto i sve, najbolja energija je ovde. Ne bi bilo ovde četvrti put da nisam prezadovoljna i organizacijom i kolegama koji učestvuju ovde i ima i novih kolega, mladih kolega, dobrih. Tako da zaista sam zadovoljna. Organizator kolonije je umetničko udruženje Nova Pazova, a potpredsednica Ljiljana Sekimić kaže da će izložba od slika nastalih toga dana biti napravljena uskoro i ističe zahvalnost svima koji godinama svoje vreme izdvajaju da posete Novu Pazovu. Istovremeno s obeležavanjem Dana doseljenika, evo osmi put već organizujemo ovu umetničku koloniju. Ono što je jako lepo je što imamo uvek mnogo učesnika, oko 40, kažu da je to mnogo za umetničke kolonije, mi prosto ne možemo manje, obzirom da imamo i veliki broj članova, a i veliki broj ljudi sa strane koji prosto žele da učestvuju na ovim kolonijama i mi ih sa radošću dočekujemo, primamo, oni se uvek jako lepo osjećaju ovde. Mi kao umetnici želimo prosto da zabeležimo neke momente u Nove Pazovi, iako nemamo puno znamenitosti, ali eto, imali smo tu neku školu preko puta koja je zabeležena na slici, ona je kasnije srušena, ostala je kao takva zabeležena, zabeležile se tu neke stare švapske kuće, neki motivi vezani za Srem, naravno i za Krajevo odakle su naši doseljenici došli, tako da je eto neko pamćenje svega toga što bi trebalo da se zapamti, znači odakle smo došli i gde smo došli, da se to nekako uveže i da se ne zaboravi da ostane na našim platnima. Po tradiciji drugi dan skupa posvećen je izletu, pa su tako ove godine organizatori počastili učesnike odlaskom u Valjevo, tačnije u takozvano selo puno istorije Brankovinu.